Pozdrav svima, dobrodošli nazad na moj kanal. Danas imam nešto što je vama svima zanimljivo da gledate. U stvari, kada sam objavio prvi ovaj video, znam da je bilo toliko puno komentara. Naravno da uvijek bude hate, koji je nezaobilazan, a to je kada slučajno pomenem nekoga koga oni mnogo vole, to jest ti hejteri. Ali u suštini sve samo bilo jako pozitivnih komentara i svi ste pisali da nastavim svojim serijalom na svom kanalu. Tako da, verovatno će to i nastaviti. Za danas, znači, radimo reakcije. Reakcije na pesme naših youtubera. Nešto su usporili u zadnjem vremenu, ne izbacuju toliko, ali znamo mi svi ko tu najviše izbacuje pesme. Tako da, radit ću reakciju na dve pesme. Prvi je Andrija Jo, pesma se zove Opusti se, sa nekom, ne znam koja je ova, nije ni bitno. Uglavnom, pustit ću tu pesmu da čujem, ima 3,5 miliona pregleda i objavio je na iDJ Videos kanalu, tako da vidjet ćemo to. Mislim da nijedno nisam pogledao spot, da sam čuo negde pesmu, ali da ne znam čemu se radimo, da skinem ove naočare, opet. Što se tiče ovog što je krenuo da peva, nisam ništa ni čuo, okej, ali kako se ja hoću da kažem da je moj styling super. Sviđa mi se za sada, zato što nema toliko puno autotuna kao što uglavnom naši youtuberi koriste, znači preteruju sa autotunom. Ovdje toga nema, bar ne čujem na prvu. Vidim, pojavljuju se ovi neki frizeri, vidim, pojavljuju se Lea Stankovi, Lea. Nađa, tu su youtuberi naši. Onako, klasična letnja pesmica, imam utisak da mu je sve vrijeme malo onako zgrčen kao glas, ono, no, nije ni bitno, sad svetim kako je deo pesme, ali ima malo onako zgrčen glas, što mislim da može jako lako da se sredi, na primjer sa par časova ono kod nekog vocal coacha, mislim da to jako može da se sredi, ali za sada ovo izgleda i zvuči, mislim, onako skroz ok, super. Svi su tu. Evo ovaj styling sa ovom maramom i košinom nije baš nešto. Hola, hola. Andrea yo. Jenny. Evo ovaj neka Jenny Martin. Cuando pases por mi lado yo me pongo a temblar y todo se me pasa por la cabeza. Uo, ovaj super. Bailalo, si lo sientes dímelo, sabes tú. Ova Jenny je super, ja stvarno ne znam koja, nadam se da će biti u opisu, možda je i ona neka youtuberka, nemam pojma. Naravno da neće biti, ali iz Google-a ću poslije vidim ko je to. Super odradila svoj deo pesme, onako hit je. U smislu letnja pesmica, onako uvijek onako taj kao vrcavi ritem i to je to. I onda se ona tu ubacuje s ovim njenim delom gdje stvarno vadi prosjek pesme, izgleda onako stvarno super. Tako da dobro, ovo mi je pun pogodak. Vidim odličan marketinški trik, tu su svi naši poznati youtuberi koji će naravno šerovati pesmu, objaviti na svojim insta storijima i tako dalje na Instagramu i napravit će od toga boom, tako da to je super. Pa znate kako, sad nije mi sad nešto da vam kažem iskreno. Nije mi pesma sad da me ono kao oduva, juu, kao kakva pesma i to. To se desi, verujte. Ali, mislim, nije slučaj s ovom pesmom, ali daleko toga da je loša. Mislim da je onako prava tinejdžerska, da će tinejdžeri da odlepe za ovom pesmom. To jest, već su odlepili, ovo je malo i starija već pesma. Ima 2 mjeseca. Tako da mislim da što se toga tiče pun pogodak, onako vrcava je, tu su ovi poznati youtuberi i klinci će se naložiti i naravno da je super prošao, ima dosta pregleda. Tako da to je to. Što se tiče Andrije, mislim da bi bilo super da uzmem
pošto ima potencijala, ima talenta i može da bude pevač, bar po mom mišljenju. Biće to ekstra da se ispegla i za godinu, dve, tri, mislim da može da napravi dobru karijeru od toga. Ali mislim da bi bilo super da uzme nekog vokal coacha, čisto da ga malo onako, da mu da neki savjet. Mislim, ja sad ne mogu da čitam, ja mislim da li jeste, da li nije, nemam pojma. Ali u suštini, ako jeste, super, moglo bi još. Ako nije, definitivno nekako uzme, jer mislim da bi bilo, šteta bi bilo da ne iskoristi talent koji ima. Tada ćemo da odemo do, naravno, do Anđele i Nađe, jer meni je Instagram hteo da eksplodira, ali bukvalno da eksplodira, koliko vas mi je pisalo, ja obavezno snima reakciju, izbacile su Anđela i Nađe novu pesmu, i ja sad uđem na njihov kanal, i ja ovako nađem. Prvo nađem video, u kom su one objasnile kako je to njihov zadnji video, to jest posljednji, kaže naše posljednje reči, posljednji video, kraj, i ono kao tužni emoji i tako dalje, plaču i tako, mislim naravno tu svi se naložili, i oni su imali kao neko glasanje, pa su valjda tu koliko se okapiraju izduvale, kao na Instagramu da glasaju da li da napusti YouTube ili ne, i onda kao valjda je ispalo da napuste, nemam nija pojma, uglavnom snimile su njihov posljednji video, pola sata, u kojoj sam ja gledao na premotavanje, u kojoj su one toliko jadne iskukale, kako im je žao što idu, kako su one sve od sebe dale, kako one iz ljubavi rade, i kako one nikad nisu ništa u vezi para radile, kako njima pare uopšte nisu bitne, kako se oni sada dođu i dobrišu sve vide i tako dalje. I sad ja gledam, čekaj, to je objavljeno 3 weeks ago, znači pre 3 nedelje, i nakon toga ja vidim pre 2 dana, vidim Anđela i Nađa, vozimo kroz trend, tako se zove pesma, official music video, tu su naravno nabile preglede, hello, znači napravile su, objasnit ću vam u čemu se radi. Onda su objavile, pre jedan dan, piše one day ago, da li se vraćamo, video sa njihovim tatom naravno, koji traje 43 minuta, pa su objavile pre 20 sati, delimo besplatne ključeve igrice The World in the... I pa su objavile vlog snimanje pesme i spota, znači one su ribe, za 3 dana, to jest za 2 dana objavile 1, 2, 3, 4 videa, od toga jedna pesma, a pre 3 nedelje su objavile kako, znači naslov videa, naše posljednje reči, posljednji video, kraj, kraj. Onako velikim slavima i plače tu polomljeno srce, a Nađa ima ovakvu facu, ova Anđela ovako, i to je sad haos. I onda su naravno objavile pesmu. I sad hoću vam kažem, kakav je on marketinjski trik? Mislim, ovo je ono, ako si platila PR-a da ti je dao ovaj savjet, bolje da se ubiješ. To je platile. To je toliko glupo, kao ti sad objavljuješ kraj i brišeš sve videe i tebi zarada nije bitna i objavljuješ opet pesmu na kojoj znaš da imaš toliko hejta i tako dalje, kao vozimo kroz trend. Živo me zanima, ništa je ovo. Komentarisao sam, znači sve misli dan, komentarisao sam Nađin Starling u modnom žiriju koji će izaći vjerovatno posle ovoga, ali nemam ni pojma, uglavnom subscribeujte se i vidjet ćemo, stići ćemo obaveštenje kad šta izađe. Na podijumu gori vatra, topi sve to lava, a ja ne želim biti sama, hajde pođi s nama. Mi smo kao gang, ulazimo u trend jer naša ljubav jača je nego hate. Mi smo kao gang, ulazimo u trend jer naša ljubav jača je nego hate. Jo, meni već nije dao, mislim, ja stvarno, meni su one genijalne, mislim, one toliko loše pevaju, toliko je taj autotune loš, toliko, njima stvarno ovo ne ide, razumijete, i one su toliko uporne, a uporne su, mislim, znate šta, iz jednog razloga, a to su, to jest iz dva, pregledi i novac, znači one od ovoga dobijaju silne pare, zato što vi svi naravno kliknete da vidite ko da li su i što su opet objavili i tako dalje. Ne mogu da verujem, eto, one su tako lako se probile i tako lako se srozale i tamo pomisliš ono, u nekom trenutku sam pomislio, jebate, stvarno nisu zaslužile ovako ovaj hate koji su možda dobile, možda nije to sve tako crno i mračno. I onda, brate, kreneš, to toliko da manipulišeš da je to strašno i onda ono, zgadi mi se, razumeš, i onda se u krug. Tako da trenutno ja ne mogu da vjerujem šta se događa.
Na podijumu gori vatra, topi se ko lava, a ja ne želim biti sama, hajde pođi s nama. Mi smo kao gend i ulazimo u trend, jer naša ljubav jača je nego hejt. Pod broj 1, ušli ste u trend zbog hejta, hello. Tako da, tu je poenta cijele priče, ne bi ni bili u trendu da vas toliko ne hejtuju. Pa ajde da pustimo dalje. Pa brate, da li su one realne da se ovo pustio? Slušajte ovo. Ono, mora da su bile gluve kad su ovo snimali. Kad ja sam tu, sve oči na nama su. I svi bi hteli pare, ali ne znaju da prave mi. Pravimo sami jer ništa nije džabe. I svi bi hteli pare, ali ne znaju da prave mi. Pravimo sami jer ništa nije džabe. Sve je full kad ja sam tu, sve oči na nama su. I svi bi hteli pare, ali ne znaju da prave, mi ih pravimo same jer ništa nije džabe. I onda kažeš u tom videu kako vi ništa ne radite jadne zbog pare, sve što ste radile, radile ste čiste ljubavi i vaše ljubavi ne može ništa, ja vrzite vide jer da dokažete da nije do para. I onda čak i u pesmi kažeš da sve kao ništa nije za džabe i zato pravimo pare. Mislim, ne znam, i kao one kad uđu u klub sve je full, sve je cool kad ja sam tu, ceo klub zapaliću. Nemam komentar, znači ovo je jezivo. Hoću da kažem da ja lično... ajde da prvo kažem utiske ove pesme. Znači, pesma je stvarno katastrofa. I moramo da budemo realni, ovo ne zvuči ni na šta. Ja ne mogu da se iskobeljam od hejta na svom kanalu od fanova Nike i od fanova Anđele i Nađe, jer su kao roj pčela, razumeš? I sad, znači, evo, ne mogu da izdržim više, moram malo da se skinem. Iznerviram se, čača nervoza, počinjem da se znojim, jebate. Kažem, pesma je stvarno katastrofa, moramo da budemo realni, toliko hejta dobijam na svom kanalu samo zato što iznesem svoje mišljenje o nečemu što mi se ne dopada. Znači, apsolutno me bole dupe i za Anđelu i za Nađu. One kad su se pojavile, one su toliko hejta dobile na početku, ali su se jako brzo probile i to se zaboravilo. A to je, one su se pojavile tako što su plaćale reklame na Facebooku i već koje kuda, da bi to iskakalo svima, da li su sad subscribere, da li nisu, nemam pojma. Pravili su fake giveaway videe, znači, to je opšte poznato. Ucenjivali su publiku, naprimjer, ja znam ono da je bilo, ako stignemo do 400.000 subscribera pre nove godine, dobijate 2 MacBooka, naravno, svi se klinci naložili i subscribe-ovali i tako dalje. I to je nekako kako su one tu svoju slavu sagradile. I onda kad ti tako brzo nešto napraviš, logično da će to nešto brzo i da se sruši. Ja sam bio jedna od retkih osoba koja ih je podržala, znači ja sam ih podržala stvarno od srca kad su se pojavile, jer sam nekako mislio da možda ne zaslužuju taj hejt koji su dobili u stvari na početku. I ja snimim video u kojem ja kažem kako ono, imaju moju podršku, bla bla i tako dalje, kao kakve veze ima, šta što su platile, neka plate i drugi to. I onda stvarno se to obistinilo moje, kad nešto brzo uradiš i kad hoćeš ono, kako se kaže ono, hleba preko pogače ili šta već, to se jako brzo sruši, znači one su, njih su svi provalili šta su one radile i tako dalje i jako lako su navukle hejt i kad je bila ta drama sa bakom prasetom i tako dalje i one sad ne mogu da se iskobeljaju. One će sada na sve moguće načine da pokušaju da ispadnu žrtve i da to pričaju iz video u video kako one sve rade iz ljubavi čiste i pare im uopšte nisu bitne i tako dalje, samo da bi se ti isti klinci ponovo okrenuli ka njima, odnosno da budu na njihovoj strani, razumete? I sad snimaju ove pesme, ja ne razumijem, znači tamo kao prodaješ neku priču, objavljaš ove glupe pesme, ne znam, nemam poente, mislim da im se bliži kraj, koliko god imale subscribera, koliko god imale pregleda, ne može to da traje večno. Ta manipulacija, taj budalaštine, ništa korisno, ništa pametno nema tu, ja iskreno mislim da to ne može još dugo da se zadrži. Šta znam, uvijek će postojati osobe koje će to gledati, ali ono, vidjet ćemo. Tako da to je to.
Ja potrudit ću se da što manje u budućnosti reagujem na njih, ali kažem, to je prosto nemoguće, jer toliko vas to piše, znači non stop svi, tako da je to super dok neki drugi naši youtuberi ne objave pesme. Ona će verovatno objaviti još 10, tako da vidjet ćemo šta će biti, šta će se izdešavati. Tako da to je to, lajknite ovaj video ako vam se svidio, prijavite se dole na moj kanal, kliknite zvonce kako bi vam stiglo obaveštenje kada objavim novi video. Čekajte sljedeći video, trebalo bi da bude modni žiri, ako je već izašao, onda izašao, nemam pojma. Tako da uglavnom ne znam šta će u kojim redosledom dobijem, trebalo bi ovo pa modni žiri pa taj neki Spill the Tea video koji je iz dva dela, by the way. To bi trebalo da izađe, tako da vidjet ću uopšte šta će se izdešavati. Sve vas puno pozdravljam, zapratite me na Instagramu @željko_petričević i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!